Bit će trašnje kod komši. Znate ono, kad vidim trašnju uvek se setim. U vreme, druga Tita, pa sad djeca su naučila da je drug Tito nešto najveće. I onda učiteljica rekla Perici, ajde Perice, ti kaži jednu rečenicu o drugu Titu. A Perica razmišljala šta da kaže da bude veliko. Pa rekao, druže Tito, ti si trešnja ropavica. Eto, to me asocira na to. Krug sam završio. Ovo je ulica Dimitrija Tucovića. A ovo je džip koji je naš radio dobio od USAID-a u donacija za razvoj medija u Srbiji. Bilo nekad. Evo ga, Max me čeka i time se moja priča završava. Utorak, sljedeći put za dva dana valjda beš. Max, eto, to je to. Ovo je moje dvorište. Tu ja hodam ovako, to je moja staza. Maks?